Meštani Crne Bare večera su bili u prilici da se upoznaju sa planovima novog rukovodstva mesne zajednice na sastanku mesnog odbora Srpske napredne stranke, kom je prisustvovalo i povereništvo Srpske napredne stranke opštine Bogatić. Ovo je jedna od naših aktivnosti gde obilazimo sve mesne odbore i razgovaramo sa građanima. Šta nam je najbitnije u svem ovome? Da od građana čujemo koji su najčešći problemi građana i na osnovu toga mi pravimo i gradimo politiku, kako ćemo i na osnovu čega ćemo izaći pred građane, napraviti pravo rešenje za njih i rešiti te njihove probleme. Nedavno smo preuzeli mesnu zajednicu, rukovođenje mesne zajednice Crna Bara, kako bi popravili stanje u Crnoj Bari i kako bi neke velike projekte krenuli sa radom u narednoj godini. Novoimenovani predsednik mesne zajednice Siniša Sević zajedno sa najbližim saradnicima upoznao je prisutne sa aktivnostima u narednom periodu kojim će se rešavati problemi u selu, naročito onaj sa pijaćom vodom. Sticam okolnosti na čelo mesne zajednice sam postavljen ja zajedno sa Goranom Ostojićem i Markom Krsmićem. Lično, i čast i privilegija, ali velika obaveza, jer mislim da ima još dosta toga da se uradi, ne bi da pričam da li su prethodnici dobro ili loše radili, ali mi moramo nastaviti kontinuitet i uključiti sve bitne segmente, znači crkvu, školu, fudbalski klub, sve meštane, njihove probleme i da svi zajednički iznađemo napor da u Crnoj Bari stvorimo bolje uslove normalno za život i da sve ono što nas tišti i sve one probleme koje imamo i koje mogu da se reše putem mesne zajednice ili opštine, da znači nalazimo način da ih rešimo. A napomenuću samo da je po meni ovo sada pravo rukovodstvo, jer je su ova grupa ljudi je pobedila na izborima i naše je da nastavimo sa dobrim radom iz perioda kada je mesnu zajednicu vodio i Ognjenović Milan i da samo s tim kontinuitetom nastavimo i dalje. I naravno najbitniji problem koji nam treba pomoć opštine i Republike je zdrava pijaća voda. Znači, 2014. mi nemamo zdravu pijaću vodu i to je glavni i veliki problem nas Crnobaraca. 2014. smo svaki dan u jednom periodu bukvalno na cisterni i po meni to je prvo i najbitnije što bi trebalo da se reši u Crnoj Bari u narednom periodu. Znači, radi se nasip, trudimo se za vodu koja je preko potrebna za mesnu zajednicu Crna Bara, bit će rekonstrukcija škole. Posebno ćemo u budžetu obratiti pažnju i na ono što će selo imati koristi, a i mi našeg partijskog interesa, znači kad je u pitanju fudbalski klub, kad je u pitanju crkvena zajednica i ostali problemi s kojim se susreće znači mesna zajednica Crna Bara. Ja se nadam da ćete svi imati razumevanja i da ćemo svi maksimalno zapeti i odraditi ono što od nas naš vrh i očekuje, a mislim da su zaista u ovom trenutku maksimalno založili se za nas i dozvolili nam da sve ovo realizujemo.